I dobro, evo, posle malo opširnijeg sportskog kutka, zaista je opravdano opširnije zato što puno tih događaja, nekih lepih, puno naših sportista, pa bi ja odmah pitao mog i vašeg gosta. Danas prognoza Nadal Đoković? Pa ja sam siguran da će naš Novak Đoković pobediti. Biće težak meč, ali sam siguran da će pobediti i da će ovog puta imati priliku da osvoji Roland Garros. I Ana je napravila zapušteni rezultat. Ana je sjajna i malo pre sam vam rekao da mi je drago svakog zbog Ana, ali... Schweinsteiger je sjajan. Schweinsteiger je neverovatan fan, to je momak koji prati Anu i od kada je počela da se zabavlja sa njim, sve lepo ide Ani. Ba ide, da, kao ladna voda. E pa ovako, ja želim dobro jutro i dobrodošlicu profesora doktoru Dušanu Milisavljeviću, narodnom poslaniku. Dobro jutro, ja na početku želim da čestitam građanima Niša gradsku slavu Svetog cara Konstantina i caricu Jelenu. Ovo je jedan lep sunčani dan u Nišu, jedna lepa prilika da se družimo i da proslavimo ovu jednu lepu gradsku slavu jednog sveca, jednog čoveka koji je pre 1700 godina omogućio da hrišćanstvo bude zvanična religija i da omogući ljudima praktično da se izjašnjavaju kao hrišćani. A drago nam je što je praktično naš Niša, rođen je u Nišu i imamo čime da se ponosimo. Tako je. Dobro, danas očigledno puno aktivnosti. Obići će si Paljulsko večer, verovatno večeras. Pa ja sam dobio poziv da večeras dođem i budem gost na Paljulskoj rampi gde se tradicionalno organizuje Paljulsko večer. To je jedna lepa manifestacija. Ja sam dugo godina živeo u Radićevoj ulici. To je nešto u jakoj blizini Paljulske rampe i to je jedan deo onog urbanog, lepog Niša i bit će mi drago da večeras budem sa svojim suprugom gost Paljulske večer. A dakle, posao će vam dozvoliti obaveze? Svakako, svakako. Da, ali evo, rekao si ja, ipak ćemo ići na verstu, da, pošto se dugo znamo. Dugo se znamo. Da, dugo se znamo, mada se retko viđamo, više se viđamo preko televizije. Rekao si, ja si živeo jedno vreme u Radićevoj, ali i ti sada živiš jedno vreme u Beogradu, malo jedno vreme u Nišu, tako obaveze narodnici poslanih. Pa mi reci, tvoje inicijative su zaista ovako i akcije koje si pokrenuo naišle na odobravanje i prihvaćene su bile uopšte? Pa, znate kako, ja moje bavljanje politikom smatram da trebam da zastupam građane i da pričam u njihovo ime. I upravo te neke inicijative su došle iz sredina, znači iz gradova i problema građana i problema nekih lokalnih samouprava i zato su u suštini one ishvaćene. Znači, to nije ona suvoparna dnevna politika gde se zastupaju stavovi svojih stranaka i gde vi morate da kritikujete političkog protivnika po svaku cenu. Čak i on kad uradi nešto dobro, vi morate da kažete da je on loš, da je on nikad gori predsednik ili ministar ili predsednik opštine, gradonačelnik. Znači, ja smatram da ovaj moj boravak u politici treba da bude usmeren ka pomoći građanima i ja uopšte građane ne delim po tome da li je neko član SNS-a, SPS-a ili DS-a. Ja ljude delim po tome da li su dobri ili loši ljudi i upravo u parlamentu zastupam ljude koji imaju probleme. Uglavnom sam se skoncentrisao na zdravstvo, na socijalu, na nauku i u tom segmentu, u tom sektoru ja podnosim neke inicijative, zakonska neka rešenja i praktično pričam u ime građana u parlamentu. Tako je, malo neuobičajeno kada su političari u pitanju. Na kraju krajeva, za tebe i važi mišljenje da ne spadaš u red onih klasičnih političara i da se upravo tako i ponašaš prema svima, bez obzira koji iz koje stranke, čak i te akcije. Ali jedna akcija je bila sada u nedelju, tako? Na Twitteru je isto izazvala dosta reakcije. Obišao si neke ljude u Kragujevcu. O čemu se radi? Pa ja sam za vikend obišao jednog oca, kome je jedna teška, tužna životna priča. Znači, porodica koja je jako siromašna, gde ne radi ni otac ni majka, koji imaju troje dece, gde je majka pretrpela jedan psihički šok, hospitalizovana je u psihijatrijskoj bolnici, pokušala je da povredi svoje dvoje dece. Deca su oduzeta toj porodici, majka je u bolnici, otac siromašan u jednoj jako lošoj kući, bez uslova nekog za život. Centar za socijalni rad je u Kragujevcu oduzeo njima troje dece i ja sam, eto, kao narodni poslanik želeo da dobijem iz prve ruke informacije od tog oca zašto su njemu oduzeta deca. Želeo sam da vidim kako država reaguje u tim situacijama, da li ima nekih zloupotreba, da li ima nekih problema.
I ono što ja šaljem poruku, to je da ću u Skupštini Srbije pokrenuti inicijativu da se čuje koliko dece živi u siromašnim porodicama u Srbiji, jer smo svedoci da siromaštvo je sve prisutnije u srpskom društvu, da vidimo kako država može da pomogne toj siromašnoj deci, siromašnim porodicama, jer ono što sam ja imao prilike u Kragujevcu da vidim kod ovog nesrećnog oca, koji je čak i krenuo pešice išao do Beograda da bi tražio od republičke vlade da mu vrati decu. On je mene pitao, doktore, da li to što sam ja siromašan je jače i važnije nego moja ljubav prema mojoj deci. Puno emocija u tom razgovoru. Ja sam obišao i komšije njegove. Želeo sam da vidim da li je možda nasilnik, da li je možda zdravstveno zapostavljao svoju decu. Međutim, nisam dobio takvu informaciju. Želim da zakažem jedan sastanak i sa Centrom za socijalni rad i da posredujem da vidim kako može ovaj problem da se reši. Znači, konkretno taj problem te familije, da se ta njihova deca vrate. I drugo, da ukažem na problem siromaštva u Srbiji. Puno takvih familija i deca. Ono što građani znaju, možda eto vi u studiju ne znate, znači država ima jedan princip da njegovu decu su stavili u hraniteljsku porodicu. Znači, po detetu se daje oko 30 i nešto hiljada da neka tuđa porodica čuva njegov dete. Onda je on pitao mene, doktore, a zašto meni država ne da taj novac, pa ću ja da čuvam tu decu? Da li je logičnije da neko drugi čuva moju decu i da mi se deca oduzmu zato što sam ja siromašan, a on jeste siromašan, on nigde ne radi, on je fizički radnik, majka je isto domaćica, nikada nigde ne radila, stvarno žive u lošim uslovima, to su sobe gde nema ni parketa, gde nemate ni kupatilo. Znači, jako teški uslovi, ali iako su oni siromašni, niko nema pravo da kaže zbog siromaštva da možete da odvojite jednu prirodnu porodicu. Država Srbija mora da jača srpsku porodicu i da pokaže tu jednu socijalnu odgovornost kada je neko u takvom jednom problemu da pomogne toj deci koja žive u siromašnim porodicama. Na kraju krajeva, ti si bio predsednik, sada si član odbora tako skupštinskog... Za zdravlje i porodicu. Obično, to nigde nikome ne zapadne za uvo zdravlje i porodicu. Znači, porodica je nešto što niko ne vodi računa. Ne kažem ja sada za ovu vladu, ni u prethodnim vladama, nikad je Demokratska stranka. Nismo mnogo vodili računa o tome. Više se vodi računa o nekim ministarstvima sile, da ne kažem policije, vojske, državne bezbednosti itd. I sve stranke gledaju da imaju tu neku svoju moć i neku svoju kontrolu. A ono što je najosjetljivije, to je socijala, to je zdravstvo. Svako od nas može postati bolestan, svako od nas može biti u takvom problemu da dobije otkaz na poslu i da onda ne može da prehrani porodicu. Znači, tu moramo da se usmirimo. I evo, ja sam konkretno kroz jedan taj primer želeo da u nedelju da budem u Kragujevcu, da porazgovaram sa njim, da mu pružim šansu, podršku. Pa svakako, ja ću javnost obavestiti. Ja ne verujem ni u zlu nameru samog Centra za socijalni rad. Ja nisam ni centar... Centar procenjuje, tu ima puno ljudi koji su iz struke, koji dodatno tu i sud mora da da svoje neko mišljenje, ali ja kroz ovaj slučaj želim da skrenem pažnju da siromaštvo ne sme biti razlog da se prirodne porodice, biološke porodice razdvajaju. Dobro, evo, obavestite nas, molim vas, kako je taj slučaj završen. Kroz taj slučaj verovatno će biti rešeno još puno takvih slučajeva. Moju koleginicu Marijanu je prekjuče strašno zabolilo grlo, pa... Pošto si ti specijalista za uho, grlo, nos, tako? Ajde da vidimo malo i na tu temu. Dolazimo u neko vreme kada evo, čak i novine pišu da su se ovako mlađi naši sugrađani razboleli od krajnika grla i tako dalje. Neki savjet bar na tu temu? Pa ono što mogu, kao moja koleginica Nada Macura koja se odredno preko RTS-a najavljuje probleme što su bile tokom noći, ja mogu da kažem iz mog domena iz ORL struke, da su trenutno maja i juna meseca pojačani pregledi pacijenata koji imaju problema sa alergijskim simptomima, znači simptomima alergijske jedne reakcije. To su uglavnom jaka sekrecija iz nosa, peckanje i svrab očiju. Tako da skrećem pažnju građanima Niša i građanima jugoistočne Srbije da jeste sada veliki procenat polena u vazduhu, sada nam lipe cvetaju, sada je puno vegetacije uzbujalo i to dodatno stvara jedan alergijski odgovor našeg organizma. Sve više građana ima problem sa alergijom i dolazi na ORL kliniku. Ovo što se tiče vašeg slučaja, jeste problem malo, kako smo ušli u jedan topli talas, naši građani sada malo češće uzimaju hladna gazirana pića i ako vam se malo smanji imunitet, možete da napravite jednu iritaciju. Pravno sam to i pogrešila. Evo je, molim te to više da radim. Evo, odmah imate mogućnost da zakažemo i pregled posle gostovanja, a ono što je preporuka građanima, znači da
da paze i sa sladoledima i sa hladnim gaziranim pićima. Ja gazirana pića ne preporučujem, hladna isto, znači nemojte naglo, umereno. I konkretno u vašem slučaju, što više malo sada toplih napitaka, jako je sada danas predviđeno 30. Hvala vam, doktore, puno na savjetima. Evo imamo jedno uključenje, možda nekoga boli grlo. Halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Pa ne boli me grlo. Izvolite. Pozdrav za vas i posebno za vaše gosta. Hvala. Mislim, otkad pratim ta skupštinske prenose, otkad je ovaj višestranački sistem, mislim da je jedan od retkih poslanika iz Niša koji ima, tako da kažem, veoma kreativne i veoma ozbiljne predloge. I, nažalost, kažem, ovaj grad je došao u situaciju u kojoj je trenutno, upravo zato što imamo poslanike koji čim odu, znači za Beograd, mi ih uopšte ne vidimo i ne čujemo. Ja zaista ne pamtim za 20 i koliko godina otkad je, znači, ovaj višestranački sistem, da je bilo ko iz ovog grada od poslanika, čak smo imali i premijera i, ne znam, da se bilo zašto zauzeo za napredak. Mislim, samo je jedno propadanje Niša, zaista moram da kažem, jedna crna rupa. Ali evo imamo jedno koji se zauzima za opšte dobro. Upravo zato se javlja, mislim, stvarno je, kažem, on je lekar po struci, pa se uglavnom zato zauzeo za medicinski problem, ali vidim da se, znači, bavi drugim problemima. Pa bih samo pitala da li on ima prijem građana, znači da sad ne oduzimam vreme ovde i da li može da se negde vidi u ovom gradu? Ili na bilo koji način, mislim, da se... Da, razumeli smo pitanje. Prijem i kontakt sa građanima. Evo, ostanite, naravno, uz naš program i sada ćete čuti odgovor. Hvala vam puno na lepim rečima. Ja svakako se slažem sa vama da mnogi narodni poslanici, mnogi političari koji dobiju neku funkciju, koji su iz Niša ili iz jugoistočnog dela Srbije, kada odu u Beograd, praktično zaborave na svoju sredinu, zaborave na svoj grad, zaborave na jugoistok Srbije i onda u želji da nešto lično profitiraju, da što duže ostanu na toj funkciji, tamo ćute ili uopšte se ne bore za svoju sredinu. Ja se zalažem da se promeni izborni sistem i da građani glasaju za ljude i da ti poslanici, ti ministri odgovaraju građanima, a ne svojim strankama i ne da zastupaju političke programe svojih stranaka, nego da zastupaju interese građana. Kada dobijete podršku građana, vi ste najjači. Kada vi pričate u ime građana u parlamentu, vi ste najjači zato što pričate u ime građana. A kada pričate suvoparne, dnevne, političke, prazne priče gde vi morate da uvredite Vučića ili da uvredite Bojana Pajtića, to je meni toliko suvoparno. Meni je muka od svakodnevnih rovova i jedne pljuvačine koja mene iritira. Pretpostavljam da vas, kada loše živite, u lošim uslovima, kada čujete takve stvari, vi vidite i kažete, pa čekaj, o čemu vi ljudi pričaju? O čemu vi pričate kada mi nemamo lepe uslove da živimo? Dajte vi nama nešto, pomognite. Znači, ja sam to shvatio, ja bežim iz tih klišeja. Nadam se da će srpski parlamentarizam da se razvije do te mere da, evo, kao što je naša sugrađanka zvala, da kaže ja hoću brez Dušana da glasam. Znači, da je ne interesuje stranka, nego da je interesuje ličnost. I onda ću ja njoj da se obratim i da tražim njenu podršku na nekim izborima. A kad primate građane i gde mogu ljudi da vas... Znate, to je problem što mi nemamo taj uređen sistem da ja imam neku kancelariju da bi ja mogao da primim, znači, građan. To bi grad trebao da obezbedi, grad to nema, niti je imao. Znači, ja ću naći neki način, ali to opet bi trebao da neki lokal ja zakupim od svojih nekih para gde bi ja mogu da primam građana. A ima grad valjda toliko lokala da može da da. Tako da ja ne bežim od toga. Evo, ako imate mogućnosti, možete doći do ORL klinike. Evo, ja sam u petak u prijemnoj ambulanti. Evo, primit ću vas ne kao pacijenta, nego kao sugrađanku da, barem ako mogu da pomognem nešto. Tako, imamo još jedno uključenje. Hvala, dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje vama i vašem gostu, posebno poštovanje njemu, pošto sam pratio njegov rad u parlamentu i izuzetno sam zadovoljan sa onim zakonom koji je izgurao na grudi svoje. Svi su ga napadali sa svih strana, ali je on izgurao u okviru, da kažemo, njegove struke. I ovo što je sad potegao, ovo pitanje je mnogo važno po pitanju porodice. Svaka čast, gospodine doktore, i terajte, da isterate tako da se daju pare porodici da može da preživi, a ne da se razoravaju porodice. Naš zakon, u stvari, vrši nasilje nad porodicom kada uzima dete iz porodice, a daje novac nekome tamo. Moram to da kažem, nemojte se ljutiti, gospodo iz cele države. Dajete pare svojima da bi oduzeli decu drugima, to nije pošteno. A doktore, vama svaka čast, i terajte, isterat ćete isto kao za ovaj zakon, tako ćete isterati i ovo na videlo.
Hvala vam lepo i velika podrška. Hvala. Iz Leskovca. Hvala vam. Pozdrav, pozdrav za Leskovac. Evo, hvala puno. Evo, ako pretpostavljam da iz Niša imate dopisništva nacionalnih agencija i možete da uzmete ovu moju sada izjavu da nacionalni Tanjug i Beta odavde mogu da prenesu iz jutarnjeg programa TV Belami. Znači, evo, postavljam pitanje. Koliko u Srbiji ima hraniteljskih porodica? Koliko dece u hraniteljskim porodicama ima? Da li je normalno da, evo, konkretno slučaj iz Kragujevca oca koga sam ja posetio, gde su mu oduzeta deca, da su smeštene u jednu porodicu, troje dece je smešteno i po detetu ta porodica hraniteljska dobija 30-35.000 dinara mesečno. Tri deteta, to je 105.000 dinara. Da li je normalno da jednoj porodici date 105.000 dinara, a da ovi što su siromašni ne dajem ti ništa, nego ih odvojite? Da, i opet se znači, pitanje, da li je normalno da u jednoj porodici hraniteljskoj budu troje dece? Znači, ja se zalažem, ako hraniteljska porodica može samo jedno dete da ima, kakva je briga tih hraniteljskih porodica prema toj deci? Da li ima zloupotreba centara za socijalni rad i veza sa tim hraniteljskim porodicama? Znači, kao narodni poslanik tražim preispitivanje i jasno da se zna, da građani znaju gde idu te pare. Ali ono što je važnije, da li možemo taj novac koji ide hraniteljskim porodicima da ojačamo siromašne porodice? Evo, to je moja poruka iz ovog jutarnjeg programa. Evo, pozivam i nacionalne agencije da prenesu ovo. Tako je, dobro. Jasno, imamo još jedno uključenje. Imam uključenje. Halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Kraj telefona Nada Andrejević. Evo, pozdrav gospodinu doktoru Dušanu. Hvala, Nado. Vama takođe. Ja se potpuno slažem sa njim da mora da se promeni izborni sistem. Zašto? Zato što stranke vladaju i onda koja stranka pobedi, ovi svi koji nisu tamo negde uspeli u drugim strankama, brže bolje pređu, nisu sposobni, nisu, ali su se nešto dokazali, pa tu budu direktori, ministri koji samo ćute. Ja mislim da je nemi film kada gledamo Skupštinu da se jedna gradska većnica nikada nije javila, da nikada ništa nije rekla, kao da u Niš funkcioniše sve. Znači, građani, molim vas, i sve vas molim, da se što pre raspišu izbori. Mi smo došli do ivice bede, do ropstva, dugovanja, da mi ne možemo više da plaćamo račune, a da isto tako dajemo svima njima podršku. I kad se javi statistika, kaže, sad kad bi on raspisao izbore, dobio bi toliko i toliko. Nemojte statistiku više da govorite, moja statistika je u novčaniku. Hvala da. Vam lepo i prijatno. Da, lepo Hvala ste vam. Govorili, Nado. Nismo vas prekidali. Hvala na uključenju. Evo, ovo je možda glas neki iz naroda koji nešto kaže. Znate zašto sam ja razumljiv kod građana? Zato što ja osjećam kakve probleme. Ja svakodnevno sam u ambulanti, ja sam svakodnevno na klinici, ja znam šta su njihovi problemi. Znači, oni mene prepoznaju kad su u ambulanti, kažu doktore, pored tih simptoma, kao da, što sam sa Marijanom pričao. Ona kaže, kao što je naša sugrađanka rekla, ma moja statistika je moj novčanik, kako ja živim. Šta ćete vi, Joco, šta ćete vi Dušane da uradite da meni bude bolje? Znači, ključ je da se stvarno izborni sistem promeni, da građani znaju koga glasaju i ko njima odgovara. Ovako, građani glasaju za šefove stranaka. Šefovi stranaka, to jest političke stranke, stavljaju podobne, a ne dobre ljude. Podobne da slušaju samo šefa. Ja ne slušam nikog, ja slušam samo građane. Zato je moja reč jasna, ne živim od politike, mogu sutra da ne budem narodni poslanik, ja imam svoju struku. Ali želim čista obraza da prošetam Pobedinom ulicom, da kad me tako neko uključi, da slobodno mogu da slušam uključenja, da razgovaram sa svojim sugrađanima i ako ste sigurni u sebe, ako pričate u ime građana, vi ste na najboljem putu. Znači, nije bilo dobre volje niti za vreme SPS-a da se promeni izborni sistem, nije bilo dobre volje ni za vreme Demokratske stranke. Interesuje me da li će za vreme SNS-a da se to promeni. Ja se nadam, želim da živim u Srbiji kada ćemo birati, da će građani birati svoje predstavnike i da ti predstavnici njima odgovaraju. Tako. Ovako se bira Vučić, Bojan Pajtić, Vuk Drašković i Ivica Dačić, a onda oni stave podobne ljude koji će njih da slušaju i koji uglavnom ćute. Pa te ćutologe dajte da jedino tim izbornim sistemom razbijemo, da ubacimo ljude koji misle svojom glavom i koji predstavljaju građane. I to traje već 20-30 godina na političkoj sceni. Evo još jedno uključenje. Veliko interesovanje za ovo vaše gostovanje. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro, želim te imam u studiju. Da, ja sam Slavoljub, Devojac iz Niša. Dobro. Imam jedno pitanje za poslanika vezano za digitalizaciju. 2009. godine je doneta odluka u vladi
da se u Srbiji uvede digitalna televizija i tačno je dat oblik modulacije koji će biti T2. Ta informacija je čuvana od javnosti. Tek unazad par meseci je intenzivna reklama na televiziji, a mi potrošači koji smo ranije kupovali savremene digitalne televizore, LCD ili one tanke, mi smo ih kupovali za veoma velike pare, to su digitalni televizori, ali ne mogu da primaju ovaj oblik signala koji će biti u Srbiji. Znači, ja sam kao potrošač oštećen za informaciju koju ni trgovci nisu znali pre 2 godine kad sam kupio televizor, i sada ja moram da kupim još jedan prijemnik sa strane, a televizor koji je sada mi služi kao monitor. Znači, ja moram da kupim taj SCB, kako se zove, to je u stvari receiver poseban, koji će primati taj oblik modulacije za Srbiju. Znači, pored savremenog televizora, ja moram da imam još jednu kuticu sa strane plus nekoliko kablova i da postavite pitanje zašto se ta informacija od 2009. godine čuvala od javnosti. Jasno. Razumeli smo pitanje. Hvala na uključenju. Mada ne znam koliko ovo ima veze sa vama, ali ovo su između ostalog problemi koji muče građana. To su dnevni problemi, ali to je politika. Znači, životni problemi građana. Znači, šta će biti? Meni sad neka druga politika ne interesuje. Znači, evo, taj problem hoću da istražim i da vidim. Znači, opravo hoću da proverim da li se držalo u tajnosti. Mislim da se nije držalo u tajnosti. Mislim da se samo malo pričalo. U zadnjih nekoliko meseci se stvarno uveliko pričao o digitalizaciji Srbije i jeste mnogo bolja slika, digitalna slika je bolja i ukoliko imate mogućnost da budete priključeni na kablovsku televiziju, onda vam ne treba taj receiver i to je onda svakako sa tim modernim televizorom je okej. Znam da država finansira kupovinu, nešto dodaje, ima subvencije koje se daje. Treba da krene podela tih vouchera za one koji su ispunili te uslove. Iskreno, znači, tema ta nije moja. Znači, ja se krećem u tom nekom sektoru zdravstva, socijale i nauke i zaštite porodice. Znači, to je neki moj sektor rada. Ja isto zastupam tezu da ne možete biti političar opšte praksi i da se razumete u sve. Ja kad gledam moje kolege, kada krenu da pričaju i o sportu, i o zdravstvu, i o pravu, i o ekologiji, i o veterini, mislim, to je smešno. Budite dobri u svom reonu, budite dobri u svom sektoru i pričajte to u ime građana. Znači, nemojte da budete svaštari i da praktično ništa ne postignete. Mi smo dobri, ja i Marijana smo dobri u našem sektoru. Mi se nekako snalazimo, ali opet zovemo stručnjake da nam zapravo daju informacije. Tako je. Evo imamo vremena za još jedno, eventualno 2 uključenja. Nakon toga EPP, a nakon toga sledeći gosti, pa ćemo zakazati jedno gostovanje malo duže. Mislim, očigledno da je ovo izazvalo veliko interesovanje. Halo, da li imamo nekog na vezi? Halo. Dobro, prekinula se veza. Imamo, jo? Mislim da imamo, naravno. Halo. Da, halo. Izvolite, u programu ste. Veliki pozdrav televiziji, a posebno poštovanom doktoru profesoru Dušanu Milisavljeviću. Njega pozdravlja Ljiljana Milisavljević. Mi nismo u nikakvoj rodbinskoj vezi, ali su nam prezimena jaka. Moja familija je pola profesor i pola lekari u Beogradu. Plemenitije čoveka, lekara, gospodina nisam videla. Preneću onako na pijaci šta su o njemu seljaci rekli kad su ga videli. Ej, ej, pogledaj, e nega Dušan, onaj što se bori za Niš, lele čovek, pogledajte što čovek. Verovali ili ne, to je bilo na bulevarskoj pijaci. A na pijaci to ljudi govore, jel? Molim? Na pijaci to ljudi govore kad ga vidim. Na pijaci ja sam bila i tela sam gospodina profesora da pozdravim, ali nisam mogla, slušala sam šta su ljudi pričali. Verovali li ne da cela ova bulevarska pijaca ga je gledala, možda gospodin profesor nije to primetio, zato što je i on nešto kupao, pazario i eto tako. Želim mu veliki uspeh i dalje ostaje njegovo poštenje. Ostanite samo na vezi, na pijaci ja ne mogu da pričam puno pošto idem uglavnom sa ženom i vučem ona kolica i plaćam, tako da to je moja uloga, znači plaćam i vučem, nosim. Kao i svi muškarci pravi subotu. Prijatno, ništa, samo čutite. Hvala na uključenju, gospođo Milisavljević, divno je uključenje, ali to je glas naroda. Pa jeste, znači to ljudi ne shvataju, znači ako budete pristojni,
prvo morate da ste stvarno iskreni ili niste iskreni. Znači, to građani vide, to ne možete da lažete. Možete da lažete jednu, dve emisije, možete da lažete pola godine, godinu dana, ali možete da traje, tako, vidjet ćete se to je prilika. I jeste za mene, ovo je veliki meni impuls da dalje nastavim da radim i da se borim za građane kada čujete. Znači, i najbolji parametar vam je, odite do frizera, odite do pijace, da vidite prvo da li vas ljudi znaju i šta ljudi misle o vama. Znači, ne trebaju mi nikakve ankete strategic marketing ili neke agencije. Najbolja agencija za ispitivanje su pijace, ulice, znači berberske radnje. Tu čujete sve šta ljudi misle. Evo još jedno i posljednje uključenje za ovo jutro. Halo, izvolite. Dobro. Halo. Evo, jeste me uključili. Da, u programu ste, gospođo. Dobro, hvala lepo. Dobro jutro. Dobro jutro. Samo dve reči da kažem o ovom zakonu, odnosno predlogu gospodina Milosavljevića o oduzimanju dece biološkim roditeljima, davanju hraniteljskim. Više puta sam čitala o tome, ovo je stvarno sramota. Ko može da bude bolji od biološkog oca? I pozdravljam to, to mora taj zakon da se ukine i da se daju deca roditeljima, a on sa 90.000 bi ishranio decu i radio nešto u kući. I ništa više ne bih rekla. Tako je. Hvala najlepše. Hvala, evo, podrška na... Hvala puno, ali da ne shvatite pogrešno, ja se ne zalažem da se ukinu hraniteljske porodice. Jer imate situacije gde, na primjer, je otac alkoholičar nasilnik, gde bije majku, gde bije decu. Imate neke situacije gde je otac zdravstveno zapostavi svoju decu, kocka se ili uopšte ne vodi računa. Znači, ima situacije gde i to hraniteljske porodice treba da ostanu. Ali ja želim da se pruži šansa siromašnim porodicama, da je meni lično nesklad kada nekome uzmete decu i date nekoj tuđoj porodici i država tada ima para da da po 35.000 dinara po detetu, toj tuđoj porodici, a ovima što su siromašnima, morate da im kaznite da im uzmete decu. Znači, siromaštvo, i to je moja poruka nacionalnim agencijama, siromaštvo ne sme biti razlog oduzimanja dece prirodnim biološkim porodicama. I država mora da nađe način. Pa eto, taj novac koji postoji u budžetu za hraniteljske porodice, dajte malo, ne morate možda 35. Dajte im i po 20.000 po detetu. Uspeće ljudi. I uspeće dete. I još jedna poruka, meni je nelogično da u jednu hraniteljsku porodicu bude više od jednog deteta smešteno. Znači, ne više od jednog deteta. Jer ovo postoji jedan uspešan, unosan biznis. I zato tražim da se preispita koliko tih hraniteljskih porodica ima. Ko su te hraniteljske porodice? Da li možda one imaju neku vezu sa Centrom za socijalni rad? Da li postoje možda neke zloupotrebe? Kako to se nekom uzme, a neko dobije? Zašto je Marijana nije dobila i zašto je Jovca nije dobila? Znači, tražim jednu transparentnost u ovom sektoru koji ja mislim da nije baš transparentan. Dobro, hvala veliko na ovom gostovanju. Mi smo ovako mogli još... Da, ali to je pokazatelj šta ljude zanima i šta ih muči, koji su njihovi problemi. Upravo ovakva javljanja. Vrlo brzo ćemo dogovoriti još jedno gostovanje, možda na nekih 45 minuta, a do tada će sigurno biti još nekih lepih akcija i želimo da izgurate i ovaj zakon. Svakako, hvala vam puno i puno uspeha. Hvala na gostovanju. Idemo na EPP, a nakon toga nove rubrike i novi gosti.